Evo ovdje je bio nivo jezera. Ovaj čamac je sad na suvom. Evo, pogledajte. Šta ja pitam sad? Iskreno, nisam siguran kad se kupam u jezeru. I to je definitivno i to nije pravo. Uopšte ne znam da li ovdje unutra neki šljivar, neki spomenik, neka ograda, neka kuća, bilo šta. Da bi se ovo privelo nameni, da bi moglo da se koristi, da ljudi dolaze da koriste. Zašto se ne bi, evo ta obala, ovako, tako, pa sve tamo, valjda su tamo negde buljarice, uredila. Zašto se ne bi osipala nekim peskom, ne znam čime, i da ljudi budu bezbedni kad silaze da se kupaju, da postoje dokle se sme da se kupa one značke. Ovako je sve na ovima koji imaju čamce, na onima koji znaju dobro da plivaju, na onima koji vole da sede negde gore, da se dimi, da roštiljaju i da dođu do okvase noge iz čamca. I to je to. Park prirode Stara Planina. Ovdje na Zavojskom jezeru mogu vikendice, a ne može hotel, ne mogu teniski tereni, ne može kao na Zlatiboru fudbalski teren. A šta može? Može ovako divljaka i tako da bude do ne znam kada. Eto, to je moja dilema. Da li sam upravio ili nisam, ne znam, ali ono što znam, što su mi rekli, a i vidi se da je dole blato. Ajde, uđite ovdje ako možete. Eto, to je moj utisak i ništa drugo neću da kažem. Jezero se polako prazni, ali to nije tako strašno kako je bilo one godine. Nenad Pavlović sa Zavojskog jezera za portal Pirot Plus Online.